Jedna dirljiva, ali topla priča u dnevniku radiotelevizije Novi Pazar. Maloletnog dečaka izbeglicu, koji je zbog promrzlina stopala primljena hirurško odeljenje opšte bolnice Novi Pazar, gde mu je ukazana kompletna zdravstvena usluga i pomoć, nema ko da obiđe jer ovde nema rodbine. Njega je obišla poznata humanitarka, žena velikog srca, poznata Novopazarka Safija Muratović, koja je uz pomoć svojih prijatelja odnela značajnu pomoć ovom mališanu koji je lečenje i lek pronašao u Novom Pazaru na putu do svojih snova. Dečaku, migrantu koji je zbog promrzlina stopala smešten i zdravstveno zbrinut na hiruškom odeljenju opšte bolnice Novi Pazar, već danima niko ne dolazi u posetu. Ovde nema ni rodbine, ni prijatelja. Pomoć za vreme lečenja dobija od lekara i medicinskog osoblja koji ga maksimalno paze. Pored njih, ovom napuštenom dečaku u pomoć je pritekla naša humanitarka Safija Muratović-Mica, koja je, videvši dečaka, odmah uz svoje dugogodišnje prijatelje donatore prikupila osnovne potrepštine i odnela dečaku u bolnicu. Kao i uvek i sad, moji donatori, generalni sponzor je kompanija Cepter i moji prijatelji dugogodišnji široko grudo su mi pomogli i onda sve one osnovne stvari, garderobu, odeću, obuću, ima namirnica tu koje su mu neophodne, kozmetike. Hvala svim donatorima koji su široko grudo mi pomogli i uvek mi pomažu. A ovom detetu treba pomoći jer je sa strane, tu je zbrinut zbog promrzlina nogu i doktor Kemo i glavna sestra Nezrine i njena sestra Nisa, treba sve pohvale da im ukažemo za to što su savjesni i što su pružili neophodno lečenje. Lekarima Novopazarske bolnice poznate su humanitarne akcije Safije Muratović, koje srdačno podržavaju i uvek im se pridružuju. Podržavam njene akcije, ona podržava nas i ovako neke specifične slučaje kao što je ovaj slučaj sa migrantom koji je primio naše odeljenje. Tu je dijagnostikovan, tretiran, pružena mu je kompletna potpora. Radi se o migrantu sa promrzlinama na stopalima. I još jednom se pokazuje veliko srce građana Novog Pazara u organizaciji Mice Cepter, to možete vidjeti ovdje, koja je prikupila od građana Novog Pazara da damo svu podršku i potporu tom dečaku, pored ove medicinske, ljudsku, ona koja je u ovom trenutku možda i najvažnija. Ukoliko ima još građana koji bi da pomognu ovom dečaku, pomoć u vidu garderobe, obuće ili novca, mogu odneti na hirurško odeljenje gde će sestre, lekari i osoblje koji vode brigu o ovom dečaku preuzeti i predati mu ih.